Danas sam morala da donesem odluku na svoju žalost i morala sam da isključim jednog kolegu iz našeg tima za Australiju. Mislim, prvo nije se javio, a jedino ako je neka intervencija, ono vanredna, onda okej, ako je nešto što može da čeka. Od jutros nije bilo ništa kritično. Sad ću da proverim. Gde je na terenu? Pa neko dobro polje sad. Ne znam gde je tačno, moram da odzoomiram da vidim nešto. A pratiš ga u aplikaciji, to misliš? Da. Pa ne, mene zanima gde je otišao da bi, ako nije hitno, nek parkira i nek se uključi na sastanak. Pa da. Jedino ako je hitna intervencija. Nije hitno, nema ništa kritično, tako da je verovatno... A verovatno... intervencija, ako postoji mogućnost, ja bih mu preneo ili mislim, Nataša, ti kako god, nije baš u prilici da stane ni sa strane, ni... A što nije u prilici, pa gde? Pa prenesi da kad završi s intervencijom, istog momenta mi se javi, pošto meni ovo uopšte nije korektno, da se ti u 10:03 javiš, pošalješ sliku da si na putu. Mislim, ja ne znam kako vi drugi to doživljavate. Ne, ja se slažem, ja bi ga parkirala pored i da se uključi. Ali znači, on je na tom putu bio, on je pre sastanka, najavljivala sam sastanak, znate svi da je sastanak u 10 sati. Ne, Plonski je prestao raditi printer u radnji, neće se ponoviti. Pa to se on zezao, to je ironično mišljeno, ali to nije kritična greška, zašto ne može da stane, to mi baš nije jasno. Može on da stane, ali on je već u putu sat vremena, ja mogu njemu da kažem da stane. Ono napravi čovjek pauzu, ono malo, što da ne, mislim da se odmori od vožnje sat vremena, kad je već ono fino malo stane, odmori se, popriča s nama i onda nastavi. Da je na biciklu pa da mu oprostimo da je vožnje. Mitar nam se uključio među vremenu, Nale, samo da imaš informaciju. Mitar, dobro, pošto se Mitar uključio, pošto je on na terenu i on žuri, Mitre, poštovanje, da li nas čuješ? Super, Mitre. Evo, naš drugi redovni sastanak je u toku. Kao da sam znala da će ispasti neki problem s tobom, pa sam te stavila prvog. Odmah da kažem, meni se uopšte nije svidelo što ti u 10:03 šalješ sliku na putu, kao da mi razumemo da si ti na putu i da ti ne možeš stići na sastanak. Mislim da si ti na vreme znao da te neće stići na taj sastanak i da si to mogu da kažeš, zar ne? Ok, jeste tačno, mogla sam da kažem, ali mi sinoć mi je stigla kasno prijava, jutro sam već krenuo, tako da po mom mišljenju mislim ipak da moraju neki prioriteti da se znaju i u ovom trenutku smatram pak da je prioritet da izvršim klijenta koji mi je dao dokad moram završiti nego da budem na ovom sastanku, tako da to je neko moje mišljenje. Mislim da smo svi mi od sinoć do jutros imali prioriteta, ali smo našli, kako se zove, vreme, barem da iskomuniciramo to, tako da u redu je da ti mi nismo prioritet, ali neka kultura i u tim prioritetima ja mislim da treba da se, kako se zove, da postoji. Samo ovo što si rekao, meni već, ja sam u stvari prvo želim tebe da čujem tvoj komentar do sadašnjeg rada, pa ću ja onda da nastavim. Sadašnji komentar u vezi? U vezi, kakva je zima u Sarajevu i tu kod vas? Aha, zima je super, minusa ima, ali nije loše to. Znaš kako malo mi je sad put, slabo mi čisti, tako da do Trebinja imamo, snaću se ja već nekako, ne sumnjam je li to. Inače, život ovako posle posla. Mitre, danas ovo je sastanak vezan za pripreme Australije, pa me zanima tvoj komentar do sadašnjeg rada, odnosno tvojih priprema, tvojih treninga u ovoj našoj avanturi. Šta si ti do sada radio i generalno da iskomentarišeš to, pošto ja od početka apsolutno nikakvu informaciju o tvojim treninzima i tvom učešću u ovome nemam. Tako da bi zamolila sada ti meni kažeš ovde pred svima. Šta si ti do sada radio?
Ok, znaš kao, dobro, ono, ok, nisam najavljao zbog nekih obaveza i zbog svega, da li treniram aktivno, cijeli život sam u treningu, vožnja bicikla, što je ono najbitnije, vježbe sa nekim svojim opterećenjima, noge naravno, percepciju na noge stavljam, tako da ja zaista redovno treniram svaki dan i eto, ono, to je to u suštini, kažem, nisam javljao, zbog nekih obaveza, ali ono, ok, tako da u aktivnom sam treningu već sve vrijeme. Dobro, sad što bi jedan moj trener meni rekao, ja kad tebe ne vidim da ti treniraš i ja kad ne čujem da ti treniraš, ti za mene ne treniraš. A ovo što si rekao meni govori da ti ovaj projekat, da ti nas, znači da ti nas kao tim nisi shvatio ozbiljno, nego si ti eto tako jedna individua za sebe koja ima neki svoj program, trenira tako ceo život, kako njemu šta odgovara, znači nisi shvatio da je ovo sve ozbiljno, da nas ovde 7 ću reći, pošto ti si sad sebe izolovao iz tima, pa ću ja da te izolujem, znači da nas 7 imamo tu neki plan program, neku komunikaciju za koju se trudimo da je ono održavamo, a eto ti si mimo svih nas u svom nekom programu. Kako ti misliš da ćeš ti mimo načina, odnosno funkcionisanje mimo tima, da budeš deo ovog tima, mene zanima. Da li sam ja na početku, da li sam bila jasna kada sam rekla o važnosti komunikacije, o važnosti pravovremenog obaveštavanja kad šta treniramo, poštovanje plana, programa, komunikacije, opet napominjem šta radimo, šta ne radimo, gdje sam. Da li si ti to razumeo na prošlom sastanku? Da, jesam, razumio sam ja i shvatio sam to sve što se tiče komunikacije, ali dobro, mislim, kako si shvatio, Mitre, meni je jako važno da znam kako si ti shvatio. Vidi, s te strane smatram da sam što se toga tiče pogriješio što nisam bio aktivan, što se tiče treniranja i moj treninga, mislim znate kako, nisam se držao plana i programa radi nekog svog mišljenja, jer ja zaista uz dužno poštovanje prema tebi, Nataša, cijeli sam život u treningu, da sam odvezao 3 trke, svaki put sam bio najbolji, fizička spremnost mi je zaista iznad očekivane, tako da jednostavno sam imao mišljenje da toliko godina treniram da zaista znam svoj plan i program treninga koji meni odgovara i ja zaista ne sumnjam da će ja se 100% za to spremiti, čak i šta više da će biti najbolji, ali tako da eto, to je to neko moje mišljenje i zbog toga nisam mogao. Dobro, opet napominjem, ti nisi shvatio. Znači isto tako i Milorad i Darko su osobe koje su u treningu i koje imaju svoj plan treninga. Znači nisam ja mislila da ćeš ti da treniraš treninge koje mi početnici bez forme dobre i na nivou kakvom ti imaš, da ćemo mi svi da radimo, odnosno da ćeš ti da radiš naše treninge, ali moram da znam šta radiš. Isto tako kažem, znači Darko ima svoj način treniranja, on javlja svaki dan. Milorad odvaja svoje vreme i za svoje treninge i za ove naše. Tu je uključenje. Ti nisi uključen. Ja iskreno da se ja pitam, ja ću tebi dati još jednu šansu. Nisam sad raspravljala da li ja mogu da donosim ovakve odluke, ali ja iskreno da se pitam zbog ovog načina komunikacije, ovog načina shvatanja, ovog načina odnose, ne prema meni svejedno. Ja imam 2 ljudi koji mene drže ovim, koji meni lepo. Ja ne znam kako to da kažem, nisam zadovoljna svojim odnosom i kao što sam rekla Mišiki, dobio je žuti karton za mnogo manju stvar. Mišika je dobio žuti karton zašto je kasnio 5 minuta i nije se javio na vreme, tebi bi dala crveni karton. Zato što ti si jedna individua koja želi da ide u Australiju, a mi smo ovde tim koji želi da ide u Australiju. To da, jeste, tim smo slavni. Neću da ti dam dalje uopšte za komentarisanje, daću ti samo priliku da ispraviš svoj odnos prema ovom treniranju, prema ovim ljudima koji su ovde sa tobom. Imaš narednih mesec dana da nam pokažeš tvoje super treninge, super formu, mi se radujemo da čujemo, da vidimo, zato što sve to tvoje super nas motiviše da i mi želimo jednog dana dođemo do toga, tako da imaš mesec dana da se priključiš ovom timu ili
Mislim, neću ja to da izgovorim za sada, ali kažem, dajem ti priliku mjesec dana i to je to. Važi, ok, hvala vam puno, ništa. Dobro, i još bih te zamolila da, znači, sve ono što ti tražim da mi na vreme dostaviš. Postoji grupa, ako ti se ne sviđam ja, pošalji u grupu. Samo da znam da ono što ti tražim da bude dostavljeno, pošto su to informacije koje su nam važne. Važi, hvala ti Nataša puno. Ajde, tako, ljudi. Tako, dobro. Ćao. Pozdrav za sve kolege. Danas mi je zvančno zelena najviše. Danas je, kako se zove, prošlo 2 nedelje od onog razgovora i onog sastanka i mi se za te 2 nedelje nismo pomerili nigde sa tobom. Pa nisam, ja za ove 2 nedelje nisam 4 dana trenirao, 5, bukvalno. Nisam, ja 3-4 treninga možda odradio, izašao ovako malo nešto se ističu, jer to je to, odem da od onih barpija nesretnih, možda sam posle toga još 1-2 put, bukvalno koma mi je bila teška, baš pritisak sa svih strana, ne znam, ako mi vjeruješ, ali trening je malo mozgu bio. Znam, sve ja to razumem, ali to me opet dovodi do onoga da ti ovo nisi razumeo, kako se zove, kako treba. Pa sam tela da, kako se zove, pre svih tih nekih odluka koje ćemo morati da donesemo u budućnosti, da porazgovaram sa tobom, da vidim šta si i koliko si ti to razumeo. Zato što ovo nije neka opcija gdje svaki ima izbor da se ponaša, da trenira kome kako hoće, kome kako odgovara, znači neka pravila postoje, ja sam ih rekla u par navrata, iz nekog razloga sam tebi čak dozvolila ovo malo, što ja kažem, landaravo ponašanje. Ovi u Novom Sadu, oni znaju da prema njima uopšte nisam, kako se zove, landarava, mada sa njima iskreno nemam problema, oni stvarno, znači Kole ima 60 godina, njegova posvećenost tome je neverovatna, tako da ti si, kažem, iz nekog, zato što mi nisi blizu pa si onda dobio taj malo onako, i zato što iskreno na početku sam imala jako poverenje u tebe, razumeš? Mi smo kao jesi mlada, ali kontala sam da ti to baš nešto znači, u treningu si ti to voliš, kao bit ćeš mi disciplinova, neću imati problema. Ali mi treba od samog početka, ja apsolutno nemam komunikaciju sa tobom. Znaš ja sam u početku, ajde nešto, ali ja onda ljude pustim, znaš, meni sad treba, nisam ja ta koja tebe trebam da vučem. Ti iz ovoga možeš da dobiješ, znači ti trebaš da dođeš, ti trebaš da se pitaš, ti si poslednji sastanak, ti si otišao, ti ni nemaš pojma šta se posle toga izdešavalo, je li tako? Nemam iskreno pojma, nemam, znaš kad sam... A tebe zanima? Zanima me, znaš kako zanima me, ali kažem ti, prvo je to nezgodno, kako nismo ovo tu, valjda sam ja ovde, vi ste tamo, vi to uvijek zajedno sve trenirate, ludlo, ajde, to kao prva stvar. Zanima me zaista, kažem ti, zanima, ali šta znam, nekako vidim, bar aktivno i jako ste baš svi tamo pristupili, ovo mi je
Znači ja sam oduševljena, znaš, mislim, generalno svi su se toliko pokrenuli, uključili u to, sad kao da je to neko malo, kao neko takmičenje, jedno drugim, ko će uraditi više, znaš, to sve tako vlada. I onda ja sad vidim, svi se trude, svi se nešto daju, a mi puta nula. Znaš, kao, šta se dešava sa čovekom, je li odustao, ili će da odustane, ili ću ja da ga izbacim, kako se zove. Pa znaš kako, ne da sam odustao, šta znam, vidim, kažem ti, vi ste svi baš to ozbiljno gledate na to, i sve ja rekako na to gledam kao druženje, avanturu, neku, znaš, osnovnu, iskreno, to vjerujem, ja sam gledao i stazu, zaista meni ne predstavlja nikakav bauk. Mislim, ne predstavljam sad neku wow opterećenje, totalno. Kažem ti, meni sad stiže novo ciklo za 4-5 dana, naručio sam ja sad bukvalno lijepo ovo vrijeme sjedam na biciklo, plus je kod nas Bosna brdovita, kilometara i kilometara što sam mi prošle godine i što će sad da pređe kad je nova sezona. Zbog toga to nekako gledam, znaš, 3 fužine sam, 3 biciklističke sam ja već odvezao po 50, 60, 70 kilometara. Ali mene to ne zanima. Opet kažem, ovo sve što ti, mislim, meni je to divno. Ako mi je lepo što imaš to iza sebe, što imaš te uslove, što ćeš takim životom da živiš. Meni je to divno. Ali kažem, sve mi ovo što si mi sad rekao skonto da ti nisi razumeo ovu akciju, razumeš, sve ove pripreme, zato što prvo nisi mi poslao onaj lekarski, kako se zove na... Još ti nije stigao lekarski preglas? Ne. Pa da vidim da on je u spamu otišao, ja sam to poslao i proslijedio, ja sam mislio da si ti to dobila. Ne, ti si meni rekao onaj dan, kao ima si problema sa vezom, poslaćeš mi, nisi mi poslao, tako da ja to još uvek čekam. Ali nisi ni taj deo razumeo, razumeš, ja treba imati neko tvoje fizičko stanje. Ti nećeš dalje preći ako ti ne napreduješ. Ti meni moraš da pružiš dokaz da ti moraš da napreduješ u tom treningu, razumeš? Kao što oni moraju. Znači to što ti si sad sprema ne znam kako, ili je Milorad sprema ne znam kako, pa isto misli da će on svojim nekim treninzima. Nećeš. Ti ni ne znaš, na primjer, ti se nisi informisao, ti ni ne znaš da smo mi dobili trenera koji je trener nacionalne selekcije u MTB-u. Pa ne, vidi, ok, super mi je to i drago mi je to što ste dobili trenera i to je genijalno, ali kažem ti opet u drugu utreću ruku, mislim, ekstremat, ali s dužno poštovanje, taj trener, ok, ja jedino sam imalo da se posavjetujem, nema on meni šta iskreno puno da kaže. Ali ti nemaš, ti grešiš, vidiš, ti nemaš opciju. Ti ćeš raditi to što ti taj trener i ja kažemo i to ćeš poštovati kao što svi drugi poštuju, nezavisno da je to sada 6 puta manje od tog opterećenja, ti ćeš prilagoditi to opterećenje tebi, ali ti ako to ne radiš, Mitre, ako ti redovno ne šalješ meni te treninge, ako si ti meni redovno, ti nemaš šanse, nećeš, idi onda vozaj po Bosni, po tim svojim krajevima, ali u Australiju, ma koliko ona tebi izgledala laka ili nije, nećeš ići. Znači, jedini način da odeš u Australiju jeste da ma gde da si, da li si u Bosni ili si u Nemačkoj kao Darko, da moraš da učestvuješ, da budeš ovaj deo ovog tima, razumeš? Znači, to su ti treninzi koje svako ima obavezu da dam, imaš sreće što si tu, nisi predamnom, pa ne moraš da dolaziš sa mnom, da radiš to, ali moraš da radiš, moraš da pokažeš i moraš da mi šalješ sve ono što od tebe tražim. Znači, sad još imaš opciju da radiš te treninge, želim svakog dana da znam, ima 3 treninga nedeljno, ponedeljak, sreda, petak, želim da znam šta radiš. Znači, da mi šalješ, da li su to snimci, da li su to napisani treninzi, da mi šalješ koje opterećenje, ne znam šta. Onaj trening koji sam ti poslala, u što skorijem vremenu da ga odradiš, da znam kako si, kako reaguješ na to, da mi kažeš, jesi čuo. Zato što ja nemam... Ponedeljak, sreda, petak, jel? Jeste, ponedeljak, sreda, petak. Dobro. I sada tipa, ako ponedeljak ne stigneš, možeš da uradiš utorak, možeš da uradiš, znači da pomeriš za jedan dan. Ali vidiš u grupi, svi se trude, zamolit ću te da i ti kreneš da se trudiš, zato što u suprotnom, Mitre, zahvalit ću ti se na saradnji. Nećemo tako lako pustiti Australiju, dobro. Na šta sam htio reći, ok, znači danas je srijeda, eto za nas.
Zato što ono što si sinoć napisao, ceo dan sam, ne znam, vamo tamo, Tijana isto, ceo dan, pa je čeka kući dete, pa je čeka, pa je si videla, znači ona radi u 10 uveče, raspada se, ne zna gde udara, ali svi tako nalaze načine da rade, ne koriste se tim nekim izgovorima, tako da znaš, to je sve pokazuje koliko je ovo ozbiljno i to je bilo ono, ne može, ono što sam rekla na početku, ne može svako, znači ne može. Moraš i gotovo, ili ćeš slušati i raditi kao što su pravila za sve, ili vidimo se negde u Fužinama i ne znam gde, pa ćemo to da vozimo. Danas sam morala da donesem odluku na svoju žalost i morala sam da isključim jednog kolegu, Mitra, iz našeg tima za Australiju, zato što Mitar zbog svojih privatnih i poslovnih obaveza i nekog svog načina razmišljanja, on nije mogao da bude deo ovog tima i deo svega ono što sam na početku rekla, gde postoji određeni način ponašanja, discipline i pripadnosti celih ovih priprema i da bude deo tima Kengura, kao što ja volim da nazovem sve Kengure, sve kolege koji učestvuju u ovoj akciji, tako da baš onako žalim što smo morali da dođemo do ovog momenta kada je već jedan kolega ispao. Ovo je još jedna, pominjem, jedna jako ozbiljna priprema gde svi treba da imamo ozbiljan i profesionalni pristup. Mnogima od nas to je nepoznato, ali ovo je nešto što svi moramo da učimo, jer jedino na taj način, tim razmišljanjem, odnosno mi zaista možemo da se spremimo da sledeće godine uradimo taj cilj koji imamo, a to je da se pojavimo u Australiji na trci od 50 km.